Ćao svima i dobrodošli nazad na moj kanal. Moju današnju gošću sigurno već svi dobro znate, to je moja koleginica koja je jedna od prvih koja je otvorila YouTube kanal u našim prostorima na temu avijacije. U pitanju je naravno Hristina ili Vesela Hristi. Dobrodošla. Zdravo Tina, bolje te našla. Hvala ti za ovaj poziv i baš se radujemo ovom našem kolabu jer konačno možemo da podelimo neke svoje utiske i da vam kažemo da ćete imati još jedan video na mom kanalu gde ćemo Tina i ja pričati na sličnu, ali malo drugačiju temu. Vidjet ćete kada budete došli. Upravo tako, obavezno bacite pogled i na njen kanal. Ostavit ću vam link do njenog videa u opisu ovog videa ispod. A u današnjem videu, kao što ste već videli iz naslova, pravimo poređenje između Emirata u kojima sam ja živjela više od 6 godina i Katara, to je Dohe, gde je Hristi živjela dve godine, jeste tako, tako da ćemo podelimo neke svoje utiske o našim životima tamo. Ne zaboravite da lajkujete ovaj video u znak podrške, kao i da subscribeujete i na moj i na Hristinin kanal ukoliko vas zanimaju teme putovanja, avijacije i slično. I bez daljeg oklevanja, prvo o čemu ćemo da pričamo jesu upravo naši prvi utisci Abu Dhabija i u tvom slučaju Dohe. Šta je to bilo što si ti kao prvo očekivala pre nego što si tamo otišla i šta je bio tvoj prvi utisak recimo u prvih mjesec, dva, tri, onako šta si prvo pomislila o tom mjestu? Pa sjećam se da sam bila onako iznenađena jer je to bilo totalno drugačije okruženje od ovoga koje smo mi navikli i primetila sam da u stvari tamo ljudi voze baš dobra kola. Sjećam se da sam mojima rekla, bože kakvi se automobili ovdje voze. To si prvo primete, to si prvo prokomentariš u vozni park kada dođu i u Emirate čak. Da, generalno bliski istog. Da, sećam se da je to bio prvi utisak i da sam videla kako je sve čisto, ali sam i primetila da nema trotoara, odnosno da ljudi nigde ne idu pešaka. Znači koristi ili taksi ili sopstvena vozila. Tad mi je bilo onako zašto da ljudi ne idu nigde. Ne idu nigde peške, da, da. Ali mi je to recimo onako bio prvi utisak, divne zgrade, pogotovo u centru, Doha koja se konstantno izgrađuje. I onako baš mi je bilo zanimljivo u stvari da vidim nešto što je totalno drugačije odnosno na Beograd. Da, otprilike se i moji prvi utisci Emirata, to je Abu Dhabija, manje više poklapaju sa tim što si ti ispričala. Ja nisam neko ko generalno primećuje automobile i vozni park, tako da to meni nije bio jedan od prvih utisaka. Ali da, ja sam isto kao i ti bila nekako preokupljena ti prva 2-3 mjeseca novim poslom, celom novom situacijom u kojoj sam se zatekla. Ja sam tamo otišla u decembru i samo da se nadovežem na to što si ti rekla za nemanje trotoara i prosto taj neki osjećaj da ljudi nigde ne idu peške, to je tačno i ti i ja možda nismo odmah shvatile zato što smo došli u zimskim mjesecima, međutim tamo je pa recimo 9 od 12 mjeseci u godini paklena vrućina i apsolutno vi nigde niste pristali peške, prosto je nemoguće funkcionisati, nemoguće je funkcionisati bez automobila, ali prosto putevi su fantastični, u svakom smeru imate po 3-4 trake, to je sve razvijeno i onako je na nekom vrhunskom nivou. Također još jedna stvar da potvrdim da važi i za Emirata, ono što si ti rekla za Katar, jeste da je izuzetno čisto, sve je cakum pakum, sve je pod konac i apsolutno ne možete nigde naći nešto da je prljavo ili da negde neko đubre. Opuške, žvake, to je da, da, toga stvarno nema, tako da je to, što se toga tiče, sve je onako cakum pakum. Sada da se nadovežem na tom i da nekako povežem sa nekim mojim očekivanjima u vezi Abu Dhabija i recimo Dubaja, ja sam očekivala više restrikcija u oblačenju. To nije ispunilo moje očekivanje u pozitivnom smislu, gdje sam vidjela da su zapravo tamo stranci, što sam ja bila u toj zemlji, ne pričam o lokacijima, ali prosto došljaci su mnogo liberalniji i dopušteno im je prosto da budu svoji. Naravno sve u granicama dobrog ukusa. Nisam očekivala da ćemo morati da nosimo, da se oblačimo kao lokalke tamo, ali očekivala sam prosto da će to sve nekako biti mnogo rigoroznije, da će biti mnogo restriktivnije nego što zapravo jeste. Poštujem različitost te kulture i naravno nisam nikada išla da ja sad namjerno nešto kao isprobavam neke granice i da testiram, da vidim da će da mi prođe, na primjer obučem neki mnogo kratak šorc i topić i kao idem da vidim baš da će neko nešto da mi kaže. Ne, nisam u tom fazonu, uvek sam bila potpuno onako sa poštovanjem sam se ophodila prema kulturi i to je nešto što morate da znate, znači ako odete tamo, samo budite normalni i ophodite se sa poštovanjem
i prosto nećete imati nikakvih problema što se toga tiče, zato što neke konkretne restrikcije u oblačenju ne postoje, osim, reći ću na primjer, ukoliko idete na javnu plažu, vi smete budete u kupaćem kostimu, ali samo na plaži, kako iskoračite na primjer na trotoar ili na pojedinu ulicu, očekujete na primjer u evropskim zemljama ili u Americi ili tako nekim zapadnjačkim zemljama, da prosto ono niko vam neće reći ukoliko zakoračite ono tu pored plaže na trotoar, prosto produžite dalje svojim putem u kupaćem kostimu, ono it's okay, nije jaka stvar, međutim to tamo ne može, kao što sam rekla, iz poštovanja prema ljudima koji su tamo lokalno stanovništvo i koji tamo žive i koji imaju prosto drugačiju kulturu nego na koju smo mi navikli. E pa recimo u Dohi je to, da kažem, slično ali malo drugačije. Nama su recimo jasno stavili do znanja da treba da pokrijemo ramena i kolena, što je onako, i opet meni bilo okej, jer ti poštuješ nečiju kulturu. Mislim da je opet i to dobro s te strane, znači ne može ono dekolte na izvolte ili da to bude neki super kratak minić. Zato što sam čula, ja lično nisam imala nikakvih negativnih iskustava, ali da su devojke imale negativne iskustva sa lokalkama koje su se našle uvređene, što je opet s jedne strane razumljivo ako je jasno navedeno da ne sme tako da se pojavljuje u javnosti, znači da nešto namerno ne poštuješ. Što se tiče noćnih izlazaka, tu je već sve dozvoljeno, baš zbog toga što idete svuda taksijem ili kolima, onda je okej, okay, idete već u neki hotel, bar, negde gde je uopšte planirano da bude žurka, tako da onda možete i visoke štikle i kratke suknje i dekolte, ali recimo u toku dana, pogotovo u Sukvakif, to je onaj stari deo grada gde su restorani, gde je kao pijaca, hajde tako da kažem, tamo pogotovo nije dozvoljeno, zato što uglavnom lokalci tamo i odlaze. Da, ja ne mogu da kažem da je u Abu Dhabiju ista situacija, zato što, kao što sam rekla, ja nisam testirala granice. Ponekad bih i obukla recimo suknju iznad kolena ili neku majicu bez rukava, nikakav problem nisam imala, ali znam devojke da stalno se oblače tako i opet nemaju nikakvih problema, tako da pretpostavljam da je u nekom smislu Katar malo rigorozniji nego što su Emirati, a samo ću onda da se nadovežem i na sve to da za Dubai apsolutno ne važe nikakav pravilo. U Dubaju bukvalno možete šta hoćete, kako hoćete, tamo baš nema nikakvih restrikcija, ono ne možete baš u donjem vešu da izađete, da se šetate po lobiju nekog hotela, ali ovako, kako možete da se oblačite, kako vam padne na pamet, bukvalno. Da, mislim da je Dubaj baš onako otvoren, kao Evropa. Dubaj je ono kao Evropa, kao Amerika, kao bilo koja zapadnjačka zemlja. I ja ću samo kratko vrlo da podelim svoje iskustvo u Saudijskoj Arabiji, zato što sam tamo provela 4 ili 5 dana, da je bilo 5 noći. Bila sam na nekoj promociji sa svojom aviokompanijom i bili smo u Rijadu, to jest bili smo u Rijadu, bilo je muškaraca na toj promociji. I tamo su nam, znači kada smo, pre nego što smo tamo otišli, u Abu Dhabiju, u Etihadu, su svima nama koji smo išli na promociju dali abaje. Ono, morali smo da nosimo te abaje kada god smo u javnosti u Rijadu, znači gde god da smo izlazile, morali smo da oblačimo te abaje. Nismo morali da pokrivamo glave, znači te abaje su samo morale da se nose onako. Međutim, mi smo to posle saznale, da su oni to nama dali iz predostrožnosti, jer to zapravo nije obavezno. Tamo je lokalno stanovništvo, to jest lokalne žene, su u obavezi da nose, da nose abaje i da pokrivaju sve, lice, telo, kosu, sve, kosu, vrat, da. Međutim, strankinje nisu uopšte u obavezi da nose abaje, u tradicionalnom smislu abaje, ali jesu u obavezi da budu pokrivene u smislu da imaju garderobu koja nije uz telo, da nije providna, da ne otkriva ništa. Znači ja sam mogla da hodam u košulji koja je onako široka recimo i u nekim širokim pantalonama i ne bih imala nikakvih problema. Međutim, kao što sam rekla, nama su iz kompanije to dali iz predostrožnosti i onda prosto nismo hteli da upadamo ni u kakve nevolje, ni sa kim. Nikad nisam tamo bila iskrena da budem, tako da ne mogu baš da donesem neki sud o tome, ali verujem da da. I čula sam za to da tamo imaju obaveze žene, odnosno lokalke da nose abaje, dok ostale, odnosno strankinje, mogu da nose samo nešto što nije uz telo. Neće niko da vas čerači ukoliko vi sad prekršite neka pravila. Također sam letela, mislim, sa nama na toj promociji je bila jedna devojka koja je first officer, pilot, copilot? Da. Iz Saudijske Arabije, koja odbija da nosi abaju i ona je sve vreme šetala u svojoj
pilotskoj uniformi i posle kad smo izlazili na večer, ona je dolazila normalno obučena u majicine, kratke rukave i pantalonama i ona je poslovno, ja odbijam da nosim abaju i ne može niko da me natera i to je to. Opiši mi kako izgleda Ramazan u Dohi. U Dohi, pa verujem, kao i na drugim mestima, ali evo sad ćeš mi ti reći da li je tako i u Emiratima. Zna se, znači pravilo je da u toku dana na javnim mestima nema jela i pića, restorani su zatvoreni, rade supermarketi, ali opet to je samo da se nabave namirnice, ali ne da se jede u javnosti. I tad je važno da se poštuje to pravilo pokrivanja ramena i kolena. Čak su i žvake zabranjene, to su mnogi se bunili kao zašto žvake, zato što simulirate žvakanje i jednostavno možete da uvredite. Da, i može da bude neko da izazove nekoga. Kao da je provokacija. Provokacija. E sad, Ramazan se uvek nekako zadesi u letnjem periodu kada je mnogo vruće i onda, zamislite, ne možete da popijete vodu na javnom mestu. Tako da to može da bude onako malo nezahvalno, ali opet ljudi koji poštuju Ramazan, odnosno Ramazan, da, ljudi koji poštuju Ramazan uglavnom provode vreme kod kuće jer su i oni nekako organizovali svoj život da uveče izlaze, odlaze na večere, da se druže, dok preko dana opet da bi mogli da izdrže taj post uglavnom ostaju kod kuće da ne bi se ni izlagali koje kakvim provokacijama ili čemu god, a i da bi jednostavno mogli da uveče, odnosno toku noći uživaju svemu tome. I vrlo je zanimljivo da tad, ako hoćeš da odeš u restoran, nema mesta, sve je rezervisano i oni nekako unapred prave te rezervacije baš zbog toga. Da, da ono kada zađe sunce uveče, da, tada je nemoguće naći mesto. Tada je nemoguće naći mesto, yes, definitivno. Ista je situacija i u Abu Dhabiju, bukvalno ono, pada u najgore mogućem periodu taj Ramazan za bliskoistočne zemlje, zato što ono bude neki maj, jun, jul, temperature budu 50 stepeni. Ljudi, vi ne znate koliko je tamo vruće. Mnogo, mnogo bude vruće i prosto da niste onda u mogućnosti bukvalno da popijete, da srknete vodu, da imate flašicu, ne, strogo je zabranjeno. Ali dobro, kao što sam rekla, prosto mi smo letele i onda nismo toliko osjetile zato što ne budemo svih 30 dana tu na jednom mestu, nego prosto onda i tih dana kada ste slobodni, kada ste off, prosto se onako držite se kuće, mislim tu sve najbolje. To je tih 8 do 10 dana ako imate tog meseca, znači nije ni to da, nešto neizdrživo. Da, nije strašno. Da. Dok recimo za Etihad je važilo pravilo da kako uđete u avion, za vas više ne važi obaveza tog posta i posada kao i putnici mogu da jedu i služi se normalno hrana i piće, čak i dok ste još uvek recimo na zemlji u Abu Dhabiju. Jedino što nismo smeli, na primjer u tom periodu, što se tiče servisa, da izlažemo flaše alkohola, ali mogli smo da služimo opet alkohol, samo da ga sipamo u geliju u kuhinju aviona. Kako je bila situacija? Da, isto je bilo kod nas. Na taj način poštujemo one koje poste, ali opet ne uskraćujemo putnike koji žele da popiju alkoholno piće, nego sipamo negde sa strane, da se ne vidi najčešće to u geliju i svi su srećni i zadovoljni, to tako da prođe. Ima recimo oni kad su već letovi koji hvataju noć i postoji one iftar kutije, gde oni dobiju svoj obrok. Znači to je neke specifičnosti koje se tiču servisa u aviokompanijama u tom periodu koje smo mi morali, znači ono, da korigujemo servis tokom tih 30 dana posta. Ok, sad ću te pitam ono što znam da je i mene interesovalo pre nego što sam došla tamo i ono što mnogi ljudi interesuje. Kako izgleda druženje na Bliskom istoku, konkretno u tom slučaju u Kataru, kako izgledaju izlasci, kako provodite slobodno vreme? Pa mi smo se organizovali unapred. Znaš, kad dobiješ roster, kao slobodno smo taj dan i onda organizujemo da li ćemo ići na ručak ili ćemo izaći negde uveče. Uglavnom, izlasci u Dohi su organizovani po barovima koji su u sklopu hotela, zato što alkohola nema u slobodnoj prodaji i onda su se tamo organizovale sve žurke, pa i ko je hteo da pije, mogao je da pije samo na tim mestima. Čekaj, da te pitam, sada izvini, moram da te prekinem, zato što si rekla da nema alkohola u slobodnoj prodaji. Da. Kako nema alkohola u slobodnoj prodaji? Ne. Uopšte nemate prodavnice alkohola? Ne. Postoje, možeš ti da imaš alkohol u smeštaju, naravno ne stjuardese u Qatar Airways, ali generalno oni ljudi koji žive u Kataru, ukoliko dobiju posebnu licencu, odnosno dozvolu, dobro, da kupuju alkohol i imaju posebnog distributera, ali u supermarketu ne postoji mogućnost. Dobro, supermarketu, ali prodavnice kao alkohola, da li ste imali uopšte? Stvarno ne. Pa čekaj, kako, čemu onda služi ta dozvola za alkohol ako niste mogli da ga kupite nigde? Pa, u suštini mi kao stjuardese svakako nismo mogli zato što kompanija to zabranja. Aha. Ali ljudi
koji se bave drugim poslovima, žive u Dohi, onda bi nabavljali u stvari te licence i onda na tim posebnim mestima kupovali. Ali nije ono kao ti ideš ulicom i sad vidiš prodavnicu. Ne, ne vidiš, ali prosto i u Abu Dhabiju je bilo tako da je bilo, recimo, u celom Abu Dhabiju možda je bilo 5-6 prodavnica alkohola, dobro opremljenih prodavnica alkohola, međutim one nisu smele da se reklamiraju. Svi su znali gde se nalaze. Vidiš, i bile su i bile su onako obložene, znači nisu imale nikakve izloge, onako su bila skroz u crnom. Ne znam kako ti objasniti, znači bukvalno zacrnjeni prozori, zacrnjeni vrata. Ali se nisam ovo interesovala, pošto nam svakako to bilo zabranjeno, pa se nisam time ni bavila. Da, ali, dobro, da, nama nije bilo zabranjeno i ono, nije kao da sam ja sad non stop visila po prodavnicama. Sad tako ispada, ali prosto znam da je bilo i ono, mogli smo da kupimo, nismo imali tu zabranu. I da, i kod nas postoje te posebne liquor license, tako se zvalo, znači te posebne licence ili kao te dozvole za alkohol. Međutim, ti to izvadiš, ali tebi to niko nikad ne gleda, niti bilo ko traži da mu to pokažeš ukoliko hoćeš ili da kupiš ili da popiješ alkohol u baru, mada je kao neko pravilo da ti bez te dozvole, ukoliko imaš boravišnu vizu, ukoliko znači ti živiš tu, nisi samo turista, ti bez te dozvole ne možeš da popiješ ni piće u baru, u klubu, bilo gde. Znači ne možeš da piješ alkohol, što međutim kao što sam rekla, to niko nikad nije tražio. Znači ja sam to izvadila i ja sam to stavila u novčanik i bukvalno je nisam izvadila iz novčanika dok nisam napustila zemlju. Bukvalno... Pa nama niko nije rekao da to treba, možda i kod nas, ali mislim da ne. Zato što smo mi normalno u barovima, onako naručiš sebi piće koje god želiš, da. Niko ti ne traži nikakvu dozvolu za to. Izvadila. Ne, ja sam, znam koje su pravila koje prosto važe za tu licencu i jedno pravilo je bilo bukvalno ne možeš da popiješ piće nigde. Ali da, kao što sam rekla, to je bukvalno bilo samo pro forme. Nije bilo nikakvih, ni na koji način nisam osjećala da nikakvu restrikciju imam što se tiče toga. Da, vi zapravo u smeštaju niste smeli da imate alkohol. Spomenula si te popuste. Ja hoću da kažem da je jedna od najboljih stvari zapravo u Abu Dhabiju bila upravo to što koji god dan u nedelji hoćete da izađete, uvek je na nekom mjestu bio ladies night sa nekim nenormalnim popustima ili devojke piju besplatno ili ono imate 50% upola cene i to mislim ima bilo je kao crew night da su kao za steward i stewardese popusti. Međutim ladies night bukvalno svako veče je barem u 2-3 različita bara u gradu bilo, tako da hoću da kažem da se na tamo na neki način se žene sačuvaju i cene u smislu da uvek su neka posebna pravila, neke olakšice uvek imamo za devojke. Ovo, kako je to kod vas? Jeste, i u Dohi je toga bilo. Mislim, i što je s druge strane nama i odgovaralo, jer mi nije ono kao radimo od ponedeljka do petka pa smo vikend slobodni, nego nekad izađeš utorak, nekad u četvrtak, nekad u nedelju. I onda nam je isto to odgovaralo, ali da, ko je ono, baš zainteresovan za to pa uzme isprati, stvarno može svaki put da onako dobro prođe, mada smo mi blizu smeštaja imali Crown Plaza i Holiday Inn, pa smo najčešće tu i izlazili. Aha, da ne ispadne sad samo da su te povlastice za žene, samo u smislu izlazaka i hrane i pića, ne, zapravo je, na primjer, bilo da odete u banku ili u bilo koju državnu instituciju, bilo gde da odete, recimo da hoćete nešto da završavate, vi imate posebne redove za žene, posebne čekaonice za žene, da je uvek mnogo manje gužva, budite jedna ili dve vas i to je to. Dok je recimo ovim redovima za muškarce njih milioni, vi to ne morate da čekate, nego prosto odete u red za žene i puste vas preko reda. Tako da sam ja svuda uvek i sve završavala preko reda. Na taj način nije preko reda, nego sam prosto imala beneficiju da sam žena i prosto sam imala prednost ispred svakog muškarca koji je došao da završi to isto. Čak i u teretanama postoje termini koji su posebno rezervisani za žene. Da, ukoliko ne želite da prosto trenirate sa muškarcima, prosto dođete u određenom terminu ili ima u nekim teretanama su i bile čak i posebne sale za žene, prosto da muškarci ne smiju da ulaze, a žene mogu da uđu i u muški i u ženski deo, prosto nije bilo restrikcije. Ukoliko hoćete da trenirate u muškom delu, možete, a muškarci ne smiju ulaze u ženski deo. Tako da to je dobra stvar. Tako da, to nije tako strašno. Ljudi se uglavnom plaše Bliskog istoka i uvek pitaju kako se tamo tretiraju žene. Odlično. Odlično.
Samo ćemo da spomenemo još jednu stvar koja se tiče bezbednosti, zato što smatram da mnogo devojaka koje recimo planiraju ili da dođu na Bliski istok ili zanima kako izgleda život na Bliskom istoku, jako ih interesuje to pitanje da li je tamo bezbedno, da li je tamo sigurno, da li, kao što su se moji roditelji plašili, da li smeju da me puste da ja idem tamo sama. Ja ću reći konkretno za Ujedinjene Arapske Emirate da je izuzetno bezbedno. Znači ja mislim da je posle Singapura Ujedinjeni Arapski Emirati su najbezbednija država na svetu sa najmanjom stopom kriminala. Jako je velika prisutnost policije. Ne u smislu da vam smeta da paradiraju okolo sa mitraljezima i slično. Ne, naravno, ali prosto uvek ih ima. Vrlo mnogo kontrolišu saobraćaj, rekla bih. Kazne za prekoračenje brzine, za neki prekršaj u saobraćaju u Abu Dhabiju su u posljednjih nekoliko godina porasle, ne mogu da vam opišem koliko, zato što su, da se tako izrazim, mnogo su divljali kolima. Mm-hmm. Imaju, što si ti rekla, imaju dobar vozni park, imaju dobra kola i dobri su putevi i onda zapiče po 200 na sat. Međutim, sad su to mnogo, mnogo smanjili, to su doveli pod kontrolu time što su jako povećali kazne za to. Da, i jako je velika prisutnost policije u smislu da kontrolišu ponašanje ljudi, kontrolišu bezbednost i što se tiče tih kao nekih sitnih zločina, nekih krađa ili nešto, to se tamo apsolutno ne dešava, zato što koji pomisli na tako nešto, bukvalno imam utisak da su tamo strahovite kazne za te takve prekršaje i bukvalno niko ne želi da rizikuje da se time uopšte bavi. Također primetit ću, tamo uopšte nema beskućnika, nema prosjaka i nikada nećete naleteti na nekoga da sedi, da prosi na ulici ili da vam traži pare. Da, tako da što se toga tiče, vrlo je bezbedno, izuzetno i nema nikakvih problema. Ja znam da smo se mi iznenadile na treningu kad nam je instruktorka objašnjavala kako i šta je rekla, ok, ne koristite gradski prevoz, tu idu uglavnom radnici, što je ona rekla, real man. I onda smo se mi onako malo uplašili, onda je rekla, ali nemojte da brinete, generalno je Doha bezbedna. Znači samo je bitno da se sami ne stavljate u situacije, da se nađete u okruženju ljudi koji možda nisu, jer i ti ljudi su došljaci i uvek treba da razmišljaš iz kakvih krajeva oni dolaze. Mm-hmm. Ali generalno Doha kao Doha je izuzetno bezbedna i što ona kaže da ostaviš tašnu na sred ulice, niko je neće pipnuti, bukvalno će ostati tu gde je. Tako da što se tiče krađe, toga stvarno nema. I mislim da su kazne toliko rigorozne da tipa, pored odlaska u zatvor, ne znam, za lupiću, možda je to bilo pa, samo da nam deportuju ili deportuju, ili neko kaže da kao je kazna i da im seku ruku. Ne znam. Mislim, za to ne znam. Da li je htjela samo da nam dočara u stvari koliko je to zabranjeno, ali u suštini stvarno krađe tamo nema. A što da kažem, najveća krađa je kada taksista kaže da zna kuda da vas vozi, pa vas vozi okolo naokolo. Okolo, jeste, da. Ali u suštini stvarno je bezbedno. Niko ne može da vas, mislim, žene su s te strane izuzetno zaštićene, da ne može niko da vam priđe, da vam dobaci nešto, pipne, ne daj Bože. Desilo se u avionu na jednom letu, još smo bili na zemlji i jedan putnik je prišao stjuardesi i pipnuo je. I tu su bili, ja mislim da su bili Katarci, uglavnom bili su ljudi u narodnoj nošnji, oni su skočili, oni su bukvalno njega izbacili iz aviona. Znači, do te mere, iako je ono stjuardesa, iako oni mogu da kažu ok, nije moja stvar, ne. Nijedan muškarac neće dozvoliti tamo da neko maltretira ženu na bilo koji način, jest. Ovako, kaži mi koja je tvoja omiljena stvar u vezi Katara ili u vezi Dohe i jedna stvar koju bi promenila da možeš ili ti možda ne leži baš najbolje. Definitivno mi se dopada zima u Dohi. To je ono što mi fali ovdje, zato što je tamo temperatura zimi 20-25 stepeni, ona tamanica što bi se reklo. Ne pada manje od toga? Pa retko kad, možda nekoliko dana u tom periodu i retko kad i kiša padne. Doduše pre dve godine je bilo nekoliko dana kada je nenormalna kiša padala, da se bukvalno zgrade poplavile, jer mislim kod njih nikada ne pada kiša. I to je onako bilo kao šta se sad desilo. Da, ne. Dočekali, nespremni su bili, da. Da, on, mislim, pošto nema krovova na tim zgradama, to je sve procurilo u stanove i ušlo i onda su se ljudi iznenadili. Ali generalno je zima predivna tamo na Bliskom istoku i čak sam skoro rekla, mogla bi ja tako pola godine da budem ovdje, pola godine tamo, ne bi bilo okej. Okay.
Tako da to je ono što mi se stvarno dopada i što mi nedostaje u ovom trenutku. Ali ono što bih volela tamo da promenim jeste da se malo Doha više urbanizuje, mada ajde da kažem toliko se gradi, verovatno će dostići taj nivo urbanizacije. I ti trotoari mi fale, jer bih volela bar zimi da imam kuda da se krećem, da nekako ne zavisim od tog taksija, od automobila. I postoji taj korniš koji je... koji se proteže od toga. Da, bukvalno šetalište pored vode i divno je tamo, ali to je dužina 5 km, mislim, nije to nešto bog zna dugo. Tako da, eto, recimo, to je lepo mesto, ali bih voljela da ima više takvih mesta u Dohi. I pošto vidim da se tebi jako sviđa vreme tamo, ja nisam neki fan paklenih vrućina i samo ću reći da recimo tokom zimskih meseci temperatura u Abu Dhabi ume da se spusti čak i na 15 stepeni i jako su česte peščane oluje tamo, tokom zimskih meseci pogotovo, i vrlo često se desi da pada kiša iz prostog razloga što oni seju oblake tamo mnogo. Aha. I ne znam iz kog razloga seju ih samo zimi kad je najmanja potreba za tim, ne seju ih leti kada je 50 stepeni. Ne sjećam se koji je mjesec bio kada je u Abu Dhabi dolazio Putin i onda su tipa 2-3 dana pre toga svakodnevno sejali te oblake kako bi malo rashladili situaciju da prosto bude čovjeku prijatnije kada dođe. Tako da imaju tu tendenciju da postaju oblake i da namjerno izazovu kišu kada tako dolazi neki politički zvanični, kada je papa dolazio isto u Abu Dhabi, bila je ta situacija. Ako bih mogla da se rešim tih letnjih meseci da je ta paklena temperatura ili makar da budem tamo tokom leta da izađem iz zemlje i prašina po kojoj se prosto ne možete se otresti nikad. Ako? Krckate u ustima kad izađete napolju, nade Bože dune malo neki jači vetar. I sve vam se lepi onako za šminku, ako sam sjajljen, ja što je onako sam i peeling. Ali znaš što je, kad uzmeš da čistiš stan, ako nisi bila tu duže, imate plažu u sobi, bukvalno pesak. Mene jako fascinira, na primer, sistem ne samo gradnje, nego i infrastruktura na Bliskom istoku u Abu Dhabi i Dubaju, koji se slični su, ali se dosta i razlikuju. Daću ti i primjer pa da mi kažeš otprilike na osnovu toga kako je situacija u Dohi. Ja kada sam došla, dosta stvari je bilo koncentrisano na centar grada i gdje su bila onako neka sva veća dešavanja, bile su te neke glavne institucije u centru grada. Međutim, ja sam tamo otišla 2013. i tokom vremena se ta situacija promijenila da je sve krenulo da se izmešta van centra grada, gdje je nekako sam centar grada ostao stari deo grada, gdje više niko nije imao toliko veliku potrebu ni da ide. Znači, samo oni koji su tamo živeli ili koji su imali poslove da su još uvek radili u nekim zgradama koje su u centru grada, samo su oni išli tamo. I recimo, ja i Uroš smo se posljednje godine, već dve godine pre nego što smo otišli, mi smo se već ocelili malo dalje od centra, međutim, ove posljednje godine smo živjeli u jednom prelepom delu grada koji se zvao Almunera, gdje je bio onako kompleks zgrada kao taj neki komšiluk, zajednica na veštačkom kanalu koji je prokopan prosto, gdje ste imali onda mainland koji je, znači naša zgrada je bila na mainlandu sa pogledom na kanal i imali ste ostrvo Almunera, gdje su također bile neke vile koje su bile malo skuplje i koje su svaka imala svoj bazen, ali mi smo prosto iz našeg stana imali pogledi na to ostrvo i na taj kanal, imali smo svoju privatnu plažu, mislim taj kao community je imao svoju privatnu plažu i sa naše desne i sa leve strane bili su recimo Albandar koji je isto bio tako ekskluzivan community, ekskluzivna zajednica, i Alzeina koja je bila prva u nizu od te tri i koje su se nalazile nekih dobrih pola sata od centra. Dobrih pola sata vožnje od centra i bilo je onako bliže aerodromu, zbog toga smo se i preselili tamo zato što je meni bilo bliže poslu, ja sam bukvalno za 5 minuta bila na aerodromu. I prosto je nekako sve krenulo, neki veći molovi, ekskluzivnije neke institucije, sve nešto je krenulo se izmešta van grada i nekako je sad ta periferija krenula da bude centar svih dešavanja i prosto niste više imali potrebu da idete u centar grada. Kakva je situacija u Dohi? Pa Doha je još uvijek jedno veliko gradilište i verujem da će isti trend da bude i u Dohi, samo što za sad, odnosno dok sam ja tamo živjela, isto sam živjela nekih recimo pola sata, možda ne pola sata, malo manje, ali od centra. I
da kažem, mi smo to zvali mali Pakistan. Da ti je jasno i zašto. Zato što zaista tu nije bilo ničega. Znači, najveće dešavanje nam je bilo ono kao ta Crown Plaza i Holiday Inn. Mm-hmm. Ovo ostalo su sve u stvari bile ta gradilišta. I čak i u centru, znali smo da se šalimo, pošto sad je moderno da se grade zgrade koje onako imaju ludo oblik ili su u staklu ili tako nešto. Da, kao, kad ne znaš gde ćeš ti posadi zgradu, iako nijedna nema veze s nekom drugom, ali eto kao, to je zanimljivo. Tako da još uvek je u Dohi centar dešavanja u centru, na periferiji nema mnogo toga, ali opet kažem, mnogo je gradilišta, tako da verujem da će početi u stvari Doha tako i da se širi. Shopping centri su izuzetno popularni na Bliskom istoku zbog te temperature. I onda kao gde ćeš leti nego u shopping mall, ali, to moramo da im kažemo, pazite, leti, kada ulazite u taksi ili idete u shopping mall, obavezno imajte džemper sa sobom. Oh, jeste, da. Jel da, to je ono bukvalno da se smrzneš, znači izađeš napolje, za 5 sekundi si gola voda, ali kad uđeš u mall, ja mislim da oni tamo drže temperaturu na 15 stepeni, znači možda se smrzneš. Kod nas je tu najveći fazon, najveću foru pravimo od svega toga, je kada ideš u bioskop. One vunene čarape. Znači, bukvalno u sred leta na 50 stepeni napolju mi onako upakujemo, čebad, kape, rukavice, šalove, znači onako spakujemo torbu, da kad mi uđemo u salu za bioskop, prosto obučujemo sve do nas sebe. Jeste, pa dva sata kad sediš. Spremamo se za bioskop, jer prosto u bioskopskoj sali bude 7 stepeni. Ja ne znam da bude više. Samo što sneg nije počeo da pada. Samo što sneg ne krene da pada. I ovako za kraj, koji bi savjet dala ljudima koji planiraju da se presele na Bliski istok? Pa prvo da budu svesni gde idu, da se dobro upoznaju sa pravilima koje tamo važe, zatim da budu svesni da leto traje 9 mjeseci i da budu svesni toga da je zaista tamo dosta skupo. Tako da i ukoliko idu da rade neki posao, da dobro razmotre to koliko će biti plaćeni, jer to što ćete tamo imati platu 2000 evra je bukvalno da preživite. Tako da nemojte da vas to vodi, jer nije standard isti kao u Srbiji. Tako da to su neke glavne stvari koje mislim da ljudi zaborave da analiziraju, povedu se tom nekom cifrom, a onda kada se stignu tamo vide da to zapravo i nije tako. Ukoliko imate svoj automobil, to će vam biti sjajno, zato što je gorivo jeftino. I eto, ajde da kažem da su to neke glavne stvari koje treba. Znači, ta kultura, šta se od njih očekuje i zapravo koji je životni standard koji tamo mogu da zateknu. Da, ja ono što bih posavjetala ljude jeste da, naravno, što si ti rekla, dobro se informišu. Ono što bih se ja nadovezala to, uz to da jeste skupo, štedite pare koliko god možete, da. Zato što ipak pretpostavljam da većina ljudi sa naših prostora koja se upusti u tu avanturu da ode tamo negde van, ipak ide sa ciljem da zaradi neki novac i iako jeste skupo, može da se zaradi, ali može mnogo da vas košta to ukoliko ne pazite gde vam novac odlazi. Zato što ima tamo mnogo nekih atrakcija, mnogo stvari koje se mogu raditi. Ukoliko se stalno vozite taksijem, to je isto jako veliki trošak, tako da podržavam to što si ti rekla da treba imati sopstveno vozilo. Ali u svakom slučaju, Bliski istok može biti mesto na kome možete organizovati sebi dobar i lagodan život. Ja se nadam da su ovi naši savjeti vama bili od koristi. Ukoliko imate bilo kakve pitanje za nas, slobodno nam se obratite u komentarima ispod. Mi ćemo pokušati da odgovorimo na što više pitanja. Tebi hvala što si bila gost na mom kanalu danas. Ne zaboravite da i na Hristinom kanalu snimamo jedan video, tako da obavezno bacite pogledi na to. Hvala vam puno što ste ostali s nama do kraja. Hvala vam i hvala tebi što si me pozvala da budem tvoja gošća. Moje zadovoljstvo. Ljubim vas puno i vidimo se vrlo uskoro u nekom od sljedećih videa. Mua! Ćao! Ćao! I ovako sam građaj. Kao da li je moguće smo stigli do kraja pa sam sad vremen. To mene ovo nije ništa. Kao oh my god, snijemo 100 godina. Kako što smo brzo završili? Zato što ja to brzo istikacu. Ja ne, ja to po milion puta. I ovako za kraj, koji bi savjet dala ljudima koji planiraju da... Dobro sam rekla! A kontam da već kao 15 i sa rečenica, ko ćeš ja da je kažem?